nanelovú masku, reči ću vám sada kako sam je napravila, od sastojaka koje imam u kuhinji, a to su ovsene pahuljice. Njih morate usitniti da budu kao u formi brašna maltene, dakle u multipraktiku ili mlinu za kafu, šta god da imate, sameljite ih. I potrebna je jedna supena kašika ovsenih pahuljica, zatim dodajete jednu kafenu kašičicu kurkume u prahu. Ja moju kupujem u zdravoj hrani na merenje i dosta jeftinija. Lepo izmešate i to je to od suvih sastojaka. Zatim sam dodala 1,5 do 2 kašičice, kafene kašičice soka od limuna i jednu kašičicu maslinovog ulja, možete dodati kokosovo ako prija vašem licu. Sve to lepo izmešate i ako smesa nije dovoljno retka, dodate i jednu kašičicu vode. I treba da se dobije ovako neka gustina i onda je vaša maska spremna. Ja sam recept za ovu masku pokupila od indijskih youtuberica koje obožavam da gledam i one inače važe za jako negovane žene i puno pažnje posvećuju upravo nezi kože zato što imaju problematičnu kožu. Jer kad pogledate, one imaju tamniji ten i njima svaka krastica prerasta u ožiljak, svaka bubuljica prerasta u ožiljak, imaju puno fleka na licu, tako da su one poznate po tom izbeljivanju lica. A meni baš i za to i služi da bih izbledila fleke, to jest pegice koje imam na čelu, koje sam zaradila prošle godine od sunca. Mislila sam da će proći same od sebe nekim peelingzima i tako to i uopšte nisam se udubljivala u to kako da ih rešim. Znam da imaju neke kreme za izbeljivanje lica, ali nisam čitala ništa o tome, ne znam koje su, ako vi imate iskustva, slobodno mi preporučite. Rado bih koristila i neku kremu ili neku masku iz naših drogerija, ali za to vreme mi ovo na potpuno prirodan način, znači iz moje kućne radinosti, iz moje kuhinje, radi super posao. Izgledam jezivo kao da sam mazala senf na lice. Inače, ovu masku sam probala prošle godine i uplašila sam se zato što mi je ostala žuta koža od te žute boje od kurkume. Međutim, to se već tog dana skine sa lica. Vrlo je prijatno na licu s tim što ako stavite malo više limunovog soka i ako imate neke ranice po licu, može doći do blage iritacije, to jest samo će vas malo blago peckati, ništa strašno. Htela sam da kažem da sam primetila da su mi pegice malo izbledele i da baš ide ka boljem, znači ova maska ima učinka i toplo vam preporučujem da probate. Ako imate kurkumu, ja je uvijek imam u kuhinji, uvijek imam i maslinovo ulje, uvijek imam i ovsene pahuljice, uvijek imam i med i šta smo još dodali, malo limunovog soka jer je on baš dosta zaslužan za izbeljivanje. Kurkuma inače je jako dobra za kožu. I opet ponavljam, nemojte se uplašiti, kad isperete ovu masku, ostaće vam koža malo žućkasta od te kurkume, ali se skida. Baš se trudim da ovu masku koristim 2 puta nedeljno i s obzirom da ide leto i da će nas hvatati sunce, bit će tu i po koja pegica, po koji problem na koži će sigurno malo potamneti, tako da probajte obavezno ovu masku. Možda vam neće prijati miris kurkume, jer nije baš najlepši, ali nije toliko intenzivan i možda ćete malo poplašiti i vaše ukućane, ali sve o svemu, lako se pravi maska i daje pozitivne rezultate. Kada sam se dobro umila, onda još uzmem peškirić, čisti naravno, sa kojim sam i obrisala lice, malo ga još dodatno pokvasim i onda blago još izmasiram lice i na taj način dodatno skinem to žutilo koje je ostavila kurkuma. Hvala što ste gledali ovaj video o nezi iz kućne radinosti. Nadam se da vam se svidio, da ćete se prijaviti na moj kanal, a mi se gledamo u narednom videu. Pozdrav!